Izvolite. Ovde Vlada Republike Srbije. Aha, javljate se na ovaj konkurs? Da. Pa možete da mašete sa 10 zastava jednom rukom? Treba nam čovek za to. Pa da, ne možemo više da okupimo ove... Ma za kamere te da nam izigravaju kao naši stranački aktivisti. Ma da, koliko vi mašete? 20 zastava da mašete sa jednom rukom. O, pa kako to uspevate? Ajde, javite se dole, iza zgrade, na guz, dođite nam na guz, iza, zguzite nam, sa iza, gde garaža tamo, gde iznosimo džakove novca, e, tamo nam se javite, e, tu se javite, javite se portiru, da, šifra, 222-222, e, tako, ajde, pa se čujemo, ajde, kako vam prezime? Zguzić, Milenko. Dobro, Zguziću, ajde, možda ćeš biti primljen na konkurs. Vidjet ćemo mi, moraš biti visok i krupan, malo da zaplašiš masu okolo. E tako. Ajde, ćao. Ćao, hvala ti što se javim konkurs. Ćao. Au. Krenulo, ponedeljak, radni dan. Hvala za ovu, znači. Daj da mi malo doručkom. Šarko, ajde, zatvori promaja tamo prozor. Šarko, ajde. Zove mi popu Šarko. Ko je sad? Halo. Izvolite, ne čujem vas, bre. Gospodine, priđite mikrofonu od mobilnog. Ne čujem vas uopšte. Vlada Republike Srbije, izvolite. Istureno odeljenje na terenu. Izvolite, šta vam treba? A, nemate ništa da jedete. A šta, socijalna kasni, koliko? 2 godine kasni socijalna pomoć. O, pa kako to? Vidi. Sada, probajte ovu tehniku dok ne stigne socijalna pomoć. Ko zna kad će stići? Probajte, gledajte u sunce, pola sata. Ne u podne. U podne ćete spržiti glavu. Oko 1 vam je najbolje, tada u indeks zračenja je najjači. Gledajte u sunce 20 minuta. Probajte da jedete, napajate se. Zažmurite, nemojte da otvorite oči, spržit će vam oči. Stavite naočare neke koji imate one za zavarivanje. E, nemojte mi psovati, gospodine, pa to je poznata tehnika. Probajte na internetu vidjeti. Znači, gledajte na sunce pol sata i sad su bile kiše. Skupljajte kišnicu pa pijte kišnicu. Da, sad imate obilne kiše. Imate buradi negdje napušteni. E, tu se napijete vode i vi ste podmirili potrebu za hranom. Što se tiče posla, posla u Srbiji i u Evropi nema. Jedino probate kod Arapa da potkivate kamile. Pa da, to je sad hit. Da, u Dubaju odete i potkivate kamile. Da, otišao je naših već. Otišao je naših 20 ljudi tamo. Pa da, gužuje se tamo. To su sve potkivači kamila. Probajte tamo da vidite za posao. Eto, tamo vam je i sunce malo jače. Nemojte tamo oko 1 da se hranite suncem. Oko 2, tamo je jače sunce. 2 oko podne, da. Tad je najbolje indeks zračenja. Ajde, ćao, rešio sam vam problem. Eto, vidite, mi smo tu za vas. Ćao, prijatno. Au, čovek nema socijalu, jevo. Šta ćemo sa njim? Više sunca, i ja kažem više sunca. Evo, i na radiju znaju da treba više sunca. Au, nisam ni doručkao. Čekaj da mi... Svaki ponedeljak ovako gužva bolje. Pupušarka, ajde očisti ove fotelje. Jole, pepeljari s prazni popušarka. I tere mi tog popušarka iz Evropske unije. Muva mi se ovdje s guzom, stalo me izaziva. Evo, opet za ovu pičku. Da? Halo? Kaži, deda. Ukrali ti plast cena. Gde to, bre? U malom okrom lugu. A ko ti to ukrali, ne znaš?
Podnesi prijavu za svaku slamku posebno. Prvo je najbližoj stanici Lolitije. Da, ovim stangama. E, svaku slamku posebno kupi papira jedno kamion. Da, kamion papira kupi i svaku slamku zabeleži i prijavi. A ne sjećaš kako se izgledale. E, moraš znati dužinu slame koju si kosio od sada. Ne, sad sljedeći put kad kosiš, svaku slamku izmeri, zapiši i kad ti ukradu lakše ćemo naći lopova. Ne mogu deda drugčije. Ne mogu da ti pomogu. Šta da ti kažem? Sljedeći put plas sena veži onim ključem za biciklo. Veži ga za neku panteru da ti ne ukradu. Ajde, čao deda. Jebote, plas sena zove Vladu. Jeo, su dosen. Ej, molim te, ajde. Musliju, ajde ove pozive sve iz Srbije. Ajde to malo prosleđuj na Vladu Slovenije. Ma gulaj bre, možeš i gore u Nemačku. Nemoj bre, na centrali. Halo, centrala. E, aj molim te, nemoj mi ove pozive iz Srbije. Dosadni su, brate, ova kiša kako ih davi. Ma da, samo neke probleme, te ovom ukro, ne mogu ni doručkujem. Aj malo razvodnite pozive. Aj sredi mi to. Aj čao. O, ne mogu da jedem. Jebote što su dosta, ne daj mi ne da jedem, pa daj šta evo. Halo, ne primam nikakve žalbe, doručkujem, Vlada Republike Srbije. Zovite posle jedan, da, tad svi pobegnemo kući. E, tad me zovite. Od sad će žalbe sve biti 10 eura. Kogod se žali, 10 eura naplaćujemo žalbe. A ne, brate, samo se žalite, ne valja vam ništa vam. Ne, te vam kiša, ne valja, te vam sunce, ne valja, ništa vam ne valja. Aj, ne mogu, brate, 10 eura svaka žalba od sada. Skidamo sa telefona. Loliciju šaljem direktno na kuću, kogod se žali. Nema da se žalite, ima da mi pevate bre. Aj čao. O jebe. Su dosadni. Halo, mutevi, što si mi ove prebacio iz Srbije? Sam ti rekao da ih... Šalji ih u albansku vladu. Da, Republika Albanije. Tamo nek se žale. Aj čao. Ne moš jesti. Bušarka, ajde po očisti te pepeljare. E, tako fino, sve to očisti. Ne mogu da radim bre, pune pepeljare bre, tu. Šta vi radite s tim cigarama? Ne zove niko bok te. Dobro je, ovaj je sredio. Republike Evropske unije, Nemačke, pardon, Srbije, pardon, vlade, nismo još ušli u, tu smo, negde na sredini, na pom osta smo. Kažete šta, opet, ako mi se žalite 10 eura je taksa, ne žalite se. Aha, samo sugestija, hoćete da date sugestiju, ajde, koja je sugestija? Da vam pošaljemo ekipu da niste sami, pa šta je problem? Živite u tri prazna grada. Srbopolis, Mega Srbopolis i Srbija do Velikog Praska. Koji su to gradovi? To ja nemam na mapi. To su novi gradovi neki. Pa kako prazni? Nema nikoga. Odlično, nema nikoga. Super. Znači, ciljeve smo postigli. Smanjili smo ovaj bager. Trećenje na bageru smo smanjili, na budžetu. Pa da, odlično. Kad bude 300 gradova praznih u Srbiji, onda će biti super. Biće manje bugera. Manje ćete nas buđiti na bugeru, mislim, tražiti sa bagera pare. Pa da. Pa šta je problem, proganjaju vas duhovi? Pa evo vidite, žalite se. E, 10 eura taksa. Taksa, platite na malj. Ko te jebe što si glasao za mene, tri banane. Da, majmunčino jedna, nemoj više da glasaš za mene. I ono, znaš, tri banane. Srbija, Rusija, Kina, .com. E, to. Tri banane, mi smo na mreži, tri banane. E, tako.
Evo, žalio, nema, nemoj da mi psuje, žalio si se, kažeš prazni gradovi, to je žalba. Ti kažeš sugestija, nije to sugestija. Duhovi te proganjaju. Šta te tera i duhovi, šta ti pričaju u snu? Da ideš na glasanje. Stalno ti spominju glasanje, a to te nervira. Pa dobro, ajde, daći nekog medijatora ko priča s duhovima, da te ne ganji za glasanje. Šta voliš u životu da radiš? Voliš da se baviš sportom. Eto, neke iz kladionice duhove ću da nekog medijatora ti pošalja. Da, ti te pogotke pogađaš. Da nisi prazan. Kupi neka dva, tri roba oko tebe i neki izigravaju ti da nisi sam. Pa da, šta ti kažem? Imaš kompjuter, bre. Imaš kompjuter, programiraš ga i nek ti bude drugar. Pa da, nisi sam, bre. Dovoljno što si ti tu i... ti si jaka biljka. Čim si se odupro da ne izumreš iz tih gradova. Ajde, imam tu da doručkam, počeo sam doručak. Čujemo se, piši na Majlju, čuo si Majlju kako se zove, popušiš mi kako te jebe što si glasao za mene i sad nemoj više nikad u životu da glasaš za mene, pa ma tri banane i Rusija, Srbija, Kina. E, aj čao. O jebote, 10 eura prvih smo zaradili, odlično, pišemo. Znači, zaradili smo 0,10 centi, jel, ovo ide meni. E, popušarka, 9 eura smo munuli sa kase vlade. Da si isključio ove snimače da nas neko ne snima, čoveče. Ćorišemo i moramo i mi da ćorišemo. Pa ko danas ne krade, nije normalno. Dobre, počeli su da zovu, sad mogu da zovu kad smo počeli da naplaćujemo poziv. I, vidi, mutavi, ajde povećaj to na 50 eura po pozivu. 50 eura im skidaj za žalbe. Malo je 10 eura. Ajde, sredi to. Dobar dan, izvolite, svaki dan, Vlada Republike Srbije, kažite. A, džip vam se parkirao, e, pa žalba, gospođo, znate da vam je sad skinuto s računa, ma neka suma, mala, mala jedna sumica, pa 50 eura, pa nije strašno, ja? Pa nije, pa da, nemojte plaći, pa nije strašno. Šta je danas 50 eura, pa ne možete kupiti ništa. Ma ne možete, brate, ne možete da registrate auto. Ma da, 200 eura, a eto, znači su mi to sve povećali. E da, kažete šta se žalite, džip vam se parkirao na travnjak. Pa vidite, ako ima tablicu EU, nemojte da ga prijavljujete. Ne, neće izaći Lolicija. EU ima prioritet da nas uvek zguzi kad hoćete. Mislim, ima prava veća od nas. A ako su ovi naši gradovi, što je još malo to ostalo, tablice, e, onda možete da ga prijavite. Da, prijavite ga slobodno. Evo ja ću ga prijaviti. Kažete mi samo koje su tablice. A, dioptrija vam je velika, pa ne vidite. Ništa, promenite naočare, pa... zovite tamo, nemojte na vladu zvati, brate, opterećete, pa samo mi radimo, pa jedini mi radimo u Srbiji. Zovite za lomunalnu, onu, što lomi budžet inspekciju. Da, što pije, drogira se i ništa ne radi. Da, onu lomunalnu. Zovite lomunalnu ili zovite ovu ržiš, što reži na ove pijačne prodavce, a ne dira ove tajkune, ne sme da im priđe, uzme 500 eura mito, ide kući i drogira se i decu ovaj mazi. Pa da, ove, ržišnu inspekciju. Na režiju, e tu ržišnu zovite bako, ržišnu inspekciju, jeste, to je taj, pa i oni ništa ne rade, ma da, samo nas opterećuju na budžetu i glume kao neku inspekciju, ma da, ma majmuni, mi ćemo to sad ukinuti još, ma do sutra ćemo ih ukinuti, požurte sa žalbom, ne, jer ako se danas ne žalite, oni su sutra svi ukinuti, pa i ako ništa ne rade, samo su na opterećenje na bageru, na bugeru, na budžetu, ajde bako, nemojte se sikirati, popijte kukuruzni ovaj jedan, besendin od kukuruzovine suve. Da, ali ne jedan, popijte 5-6 jer oni ne deluju, znate da vam kažem, u galenici bilo neki problem. Pa da! Ne, u lalenici! Koja? Mi nikad nisam čuo za lalenici! Nisam se dobro izrazio. Još mi hrana, stalo me ujutru zovete. Moram vam skinuti tih 50 eur, pa penzija vam, jel, celu penziju sam skinuo. Pa nije strašno, čekajte sledeću. 13. čekajte. E, čujem uvode vam 15. penziju. A od 15 penzija će biti. Ali malko će vam smanjiti. Neće više biti 50 eura, već će biti penzija 10 eura. Pa da, dobit ćete 15 ili 25, ne znam. To je novogodišnje sad, to ne... Vidite s ovim babićem, gurobabićem. Krkne, ovaj što ti krkne. Gurne, gurobabi, što ti gurne, bako. Gurne ti penziju na vreme. E, tim, s gurobabićem. S njim vidite, nemojte nas zvati, mi nismo zadruženi za to. I te džipove, zovite Lolicio, bre. Ili te ržišnu, ili ovu... ovo bre, lomi, što lomi budžet, lomunalnu inspekciju. Da, sed, pa ima inspekcija u Srbiji koliko hoćeš. Da, aj ćao bako. O, evo te, babe, dede, ovo je zemlja penzionera. Šta je ovo, evo te?
Samo zovu. Samo zovu, zovu, zovu. Ne može čovjek ni kafu, ne može popiti ni čaj. Ej, vidi, mutevi, imamo povećamo 100 eura po pozivu. Ma da! Gospodi, pomiluj, opet zovu. Gospodi, prosti. A, ovo sad, kao ovo. Halo, ko je? Srpska vlada, izvolite. Vi ste šef policije? Surdulice? Aha, pa šta je problem? A, kakili ste kod Palate Federacije? Pa šta je, sunčeva oluja vam spržila dlake na... A, volite dlake da imate na ta dva vaša isturena objekta nazad, jel? I šta je, sve oprljilo? Pa šta ste sad u hitnoj? A, sad ste naručili veštačke kosu, jel? Da vam se skine s nečije glave i brade, da se vama imputira na zadnji objekat, jel? Pa nemojte više kad kakite. Spustite, podignite glavu gore, a spustite zadnji trap dole. A ne vi, brate, vi ste kao da ste gađali predsjednika vašim tim isturenim objektima. Pa nemojte tako da kakite. I gledajte da vas ne uvati Lolicija, brate. Iako ste vi šef Lolicije, jel? Ali nemojte vaši radnici da vas lociraju šta radite. Otkud toliko potpisa da imate na tom zadnjem vašem delu? A, ovi iz Evropske unije vam ostaje vizit karte, jel? Kada se overe. Oni vas overe, jel? Od nazad i ostaje, potpišu se. Pa koliko imate potpisa? 3000, samo! Hoćete 30.000 potpisa skupite. E, super, Lolicio. Vidi, Mićo, sunčevi vetar, jeste se žalili, sad je 100 eura žalba. Da, skidemo sa plava, moramo da punimo ovaj bager. Bager nam je prazan skroz. Ma prazan je još od tileta. Ma da, samo što mi glumimo kao da je pun. E, da. Vidi, ovaj, stoje Brićev, da, ide i moja taksa. Moja taksa je 99,9, mislim, skoro 100%. A vladi ostavim ja neku siću samo. E, da, ajde, to sljedeći put kazao sam. Gore glavu, više ka nebu, a zadnji trap skroz dole. I nećete vas sunčevi, solarni vetrovi spržavati. Ma da, možda je odbitak od ovih satelita što smo naručili iz Rusije. Ma da, imamo sa satelita, mi smo kao kupili radare. To je samo za... Public relation, a za security, da, security, e da, security, 50 satelita došlo tu, pa da, sad ćemo imati satelite, imamo jedan satelit skuvati kafu, ti samo staviš vodu, skuvana kafa, ma sve, imat ćemo tehniku, ma svi će da trče kod nas, zato su nam gradovi prazni, pa da, bre, nismo mi još to upotrebili, to je sve security, ajde ti, šefe Lolicije i Surdulice, sad ti kaže, sljedeći put kaki, nemoj upalati federacije, ne, kaki u toj vašoj Loliciji. Ajde, a da imate, valjda neku, a voliš na livadi ti to da izvodiš, jel? Ti si neki nudista. Šta ti kažem, idi u Nemačku, tamo svi goliševi odaju. Da, uveli su tamo, ne nose odjelo više, izbacili su odjela za upotrebe. Svi goli idu po ulicama, pa da. Idi tamo, tamo ćeš ti imati više tih potpisa. Ajde, čao. O jebote, ovaj neki gej. Gej, a šef Lolicije. Halo, mutavi, otkud toliko gejeva u Loliciji? Ajde, bre, smanjite u vezi, malo lezbejki. Do, malo napravi tu, kako se to zove. Poremećen je ekosistem od ovih silnih kiša, bre. Da, ajde malo to da se ravnoteža. Ubaci 10 žena, dva grgeča. Da, dva grgeča ubaci. Da, 10 ženki i dva grgeča. Tako. E, i onda ubaci polove da se to razmnože. Tako, ajde, mutavi, čujmo. Čujmo se. Ej, ove pozive sad nemoj sa Albanije. Bacaj na mene. Pa povećali smo. 300 eura ćemo po pozivu sad uzimo telefonsko. 300 eura za žalbe. Moraš, pa bager je sve prazni. Aj, čao. A, to rešili smo. Pupušarka. Ej, idemo opet da nam gledaju na zelenom vencu u šolju za kafu. Ajde, pristavi kafu, popio maco. Idemo mi, ovaj, idemo da nam gleda vidoviti Miša. Da nam gleda u šolju. Idemo i tamo kupimo ovoga zdravog raženog hleba. Pa da, ovo ništa bre ne valja, ja doručkujem, stomak mi se sve prevrće od ove hrane, ove GMO hrane. A, šta je ovdje, imam problema, pa vidio, moram da zovem vladu Konga da nam da kredit od 3 milijarde, a oni jednici nemaju ni dve. Kongo, ko će Kongo zvati? Ajde ambasadu Konga da zovemo. Ua, afrički štetežak. Mau. A,
videli smo i to. Daće nam 3 milijarde, natrčit će nam se, ali traže da im hleba dajemo, dva tu poljeva hleba mesečno. Dobro, sredit ćemo. Ovo ministarstvo poljoprivrede, ovdje vlada Republike Srbije. Ajde vidi tamo za Kongo, daj dva tu, daj mi 3 tu poljeva hleba. Nemoj ovoga bre, ovog GMO, daj malo i ovoga, da, da se malo razmnožavaju. Ma da, malo u Afrika to, znaš da je bilo problema sa onom. E, deda, ona bolest, deda imali su, jel? Ne daj Bože, niko, da, da, pa daj sad da ih malo razmnožimo. E, da, 3, a može i 4, pa 3 milijarde su nam u budžetu. A da, sad sam ja s Afrikancom sredio. E, ajde, 3 tu poljeva, hleba, mislim žita. Nemoj onoga što posle kiše, već onoga bre pravoga. Da, našeg ruskog. Možeš i kineski, dobar je taj. Taj isto dobar. Ajde. A možeš i ovaj srpski. Pa da, sad smo mi počeli šejiti gore. Pola Vojvodine šejiti sada, viš da kišu redovno imamo. Ma da, sad ćemo gajiti sve živo. Ajde, to sredi u Kongo. Direktno kod Palate Federacije tamo. Da se spusti. Nemoj tamo bre na oficijalan aerodrom. Pa sve će im narod pouzeti. Hoće on to da razdeli svojima drugarima. Aj, čao. Evo i ovo smo sredili. O, gotovo, završavamo radni dan. Ko peva jebote? Ovo je neka američka pesma, evo, što je? To je naša američka stanica, ne znam, ja nemam ove pesme prikučujem. Gospodi pomiluj, Gospodi prosti, pomogi Bogu. Halo, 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 kažete gospodine, vi imate telefon sa sve istim brojevima. Jeste vi neka poznata faca? Četnik Ćopo, kažete Četnik Ćopo, šta vam mogu pomoći, vlada Republike Srbije? Hoćete nokte, a ne možete da izdržite, 12 metara vam dugi žugački nokti. Još od Prvog svjetskog rata, bok te, a brada 22 metra. Ej, vidi, evo mi jednu berbenicu, da, 3 četnika, ili u Chicago, da, nemaš para za avion, prošvercuj se, uđi u paket bre, u paket i stavi zastavu Evropske unije, da, a s druge strane stavi našu srpsku, e, i proći ćeš. Da, ej, stavi volim Obamu, to je šifra. Volim Obamu, ne, ispiši na kompjuteru, nek ti neko ispiše. Aj, rešio se. Ne znam kako si uspeo bradu 22 metra, držiš je u torbi, bradu, jel? U torbi je držiš, gajiš tu veverice. Torbi gajiš veverice i izvoziš. E, fino, vidiš, ti se baviš dobrim biznisom. Tebi je u stvari firma na ramenu. Super, pa ti si, ti pratiš ove nove trendove. Aj Četnik Ćopo, rešio sam ti. Da, u Chicago, da, 3 četnika se zove kafana. U samom centru ti je to, da, do glasačke kutije, ne da je Obama pobedio. E, tamo, ajde. Ćao, moram sad vidjeti još da nešto zovem tamo u Moskvu. Aj, čao. Halo. Bratuška Puter. Da, ma ovde je ovaj. Ma ovde je 8888, da, agent. A da, vlada Republike, da, da. Pa znaš, e, vidi, ajde ova dvojica kad dođu kod tebe da mole za buger, pare, da, nemoj da im daš ništa, nek potpišu da im guliš kožu, okreneš ih, da, indijaska metoda, apačka, apačku metodu, da, da možeš ako ne vrate lovu, da, da, to, zakači, e, da, da vi ste 10 dana bez hrane, zna, pa ti, KGBR, te vaše S15 metode, pa da, brate, uzmi Čuburajeva, nemoj ti da se opterećuješ, a zna li imaš probleme iste koji mi? A znam bre, ovaj ti pobegao bre, pokrao taj olimpijski fond, pobegao u Nemačku. Pa čuo sam bre sve. A znam, majmuni bre, ne možeš ti nekom kad ima zabavište da ga naučiš pameti. Samo ti to redovno postrajaj. Put. Ej, braćuška, vidi, Zvezdini navijači su me zvali ova, fanovi, da. Hoće ako mogu tvoju sliku da drže na dresu, da kad su neki specijalni mečevi sa, na to, bratski, na. A može? Može, e vidiš. I rekli su kad iskačeš iz padobrana, čekaju te. 500.000 će se okupiti, da, ako davale. Da, čekat ćete, hoće tvoj potpis. Hoće se pobrati me, svi s tobom. Svi su pripremili nožić i hoće da se onako, znaš, ono naše srpsko, krv uz krv. Pa da, vrate. Ne znam, ja ti predlažem da ti 1 litru krvi izvadiš, pa da, pa da kažeš Putinova krvi, to. Da, vole te mnogo ljudi. Hoće da im budeš i čak i predsednik. Mislim, fudbalskog kluba.
A 10 godina već gube od nekih partizana. Da, ovi partizani, da. E, oni ih tuku. A ne znam zašto. Valjda ovi brže trče. Bolju papriku ime, nemam pojma. Aj puteru, pozdravim te. Tako da znaš, apačka metoda kad ti moja, mislim, delegacija. Nemoj da kažeš da sam ti ja to rekao. Čuti bre, nemoj da znaju čoveč, onda će oni mene tako. Ja već sam imuno ovde 90% para. Ma naplaćamo svaki poziv. I odziv i poziv. I kad tebe ja pozovem ide nama lola i kad... Na... Pa to je sistem. Ma VIP-ov sistem. VIP, pip, štip za džep. Taj austrijski, pa to smo mi od ma... Ovih sa belim rukavicama smo to uzeli. Da, naše ove vitezi. E, to smo od njih sve pokupili. A fazoni, da. E, puteru, ajde baćuška. Ajde, ja ljublju tebi ja. Ajde, spasiba, spasiba bratuška. Ajde, sredi to. Ej, 10 milijardi u budžetu. 10 milijardi, ma 10 br čoveče, nemalo ove br praznih gradovi, treba na ovo. Ajde, ćao da napunimo gradove. Ćao, ćao. E, puter je super. Puter je super čoveče, bit će putera u Srbiji. Sad hrana neće biti bljutava. Ko je ovaj bre, sama prvi put čujem iz ovog pevača. Čoveče, ovo neka strana stanica. Da. Au, dobar čaj, čoveče. Sama kišnica, pravi čaj. Prava, prirodna srpska kišnica. E, Depeche Mode. Modiram se, e, moram taj koncert da snimim, da vidim jel su zapalili Beograd. E, popušarka, ajde, pripremi se, Mićo, idemo opet biciklom, pa da, nemaj da misle da džipo imamo, a čim te vide u džipu ne volete. Biciklom idemo, da, jedno sediš, ti ćeš meni sesti na štangu. Ajde, još malo idemo, kraj, evo još dva poziva primi. E, 300 eura sad po pozivu, 400 stavi. Evo zoveno. Alo, Vlada Republike Srbije, izvolite. Da. Skupo vam ova registracija kola. O, pa dobro, smanjit ćemo opet na 10.000 po autu. Da, samo ove džombe i džipovi. Da, to će biti 50.000, 100.000. Da, ovo ovako, sasečente i lovu iz džepa, sasečento. E, i to, tako ta mala, malena, prčevara, i ovako vas zabave u saobraću, čuo vas sam, ponižavaju se. E, to će biti između 8 i 10 hiljada, ma da, znamo da, pa mi to u cilju da vam ostane više love, da se reprodukujete. E, eto, pa mislimo mi je na vas. E, zahvaljujem se, e, konačno neko da mi danas kaže hvala, pada kiša i 10 dana, naručio sam vam kišu i vi sad niste zadovoljni, sad kukate, ne valja vam kiša, ne valja vam sunce. Ćao Mićo, ajde idi bre, gledaj večeras utakmicu. Reprizira se utakmica Zvezda Partizan. Onaj go namešten. Golman je bre, nisu prijavili golmana sa invaliditetom, ima grbu, to je golman sa grbom, pa se odbilo od grbe i ušlo u gol. Ne sme golman da brani ako je invalid, mora zvezdin golman da bude drugi. Tačno, zdrav, pratačno, e, ponavlja se meč. Da, zamolio me, puter me sad zamolio, ajde. I nekomu je i putera porosto po liniji pa je klizno. Pa da namešteno, pa baci iz publike, nema, ne se, mora publika, pravite stadione da je publika udaljena 100 metara od igrača, da gledaju dvogledima i onda prodajte dvoglede. Pa da, dvogleda im prodajte, e to. Ili na YouTube pa im pare uzimajte, e taj sistem. Da, ne sme blizu bre, pa neko je, treba oko da istira nekom igraču, pištoljem za svinje. Pa da, ili mislim, ili da ga gađe bazuko. To je najmanje oružje što imamo sad. Pa da, sad su mi magacin ruski. Ruski magacin oružja, pa da, ne znaš što. Puno, pa daj, ajde sredi to. Ajde, ili piši mi na Maj, ko te jebe što si glasao za mene, onaj stari. Nismo menjali Maj, bit će novi Maj. Smišljamo kako će se zvat novi. Da, opet Rusija, Srbija, Kina ti je ono, tri majmuna. Nismo na mreži onoj www, već smo sad na SSS mreži, našoj, srpskoj. Srpsko-rusko-kineska, da, e. Ali prvi ulaz taj, ko te jebe, to ćemo menjati. Kažu, previše ovaj kultura. Moramo neki malo nekulturniji. Ajde, ćao. E, tako, još. E, gotovo, popušak, krećemo. Kraj. Jel? Kraje, ajde idemo.